Prvo pitanje postavi Miloš Simanović, da li je ovo najbolja utakmica Zvezde od kako ste vi trener? Je jedna od najboljih utakmica. Mislim da smo stvarno pokazali da možemo da se nosimo, koliko već i u grupnoj fazi Lige Evrope, koliko već i na pripremama i evo početak prvenstva, dve utakmice s Milanom, mislim da jedna od jakih. Sledeće pitanje istog novinara, koliki žal ispaste od velikana, kako je Milan zbog manje datih golova u gostima sa sve igrače manje goma? Pa, krivo je svima. Posle, kad sagledamo sve kako je bilo, krivo nam je, ali znamo da smo pošteno odradili sve. Ja sam preponosan na te momke 180 minuta. I ako gledamo i statistiku i te brojevi i teren ne lažu. Znači oko i brojevi, to ne može da se slaži. Jednostavno smo bili par i par, 50-50 sa Milanom u svakom segmentu, možda negdje i nešto bolje. Ne diskutujemo uopšte da li je Milan bolja ekipa i da li imaju jači roster, ali teren je jedino megro. Mislim da u 180 minuta da je Crvena Zvezda uzdignuti glave, može da pogleda svakog u oči i da ide dalje. Sljedeće pitanje je postavio kolega Željko Vučković. Šta ste rekli igračima na kraju kada ste se svi zagledali? Ništa, rekao sam da sam preponosan na njih, da su pokazali ko su i šta su, da mogu uzdignuti glave, da pogledaju svakoga u oči i da sada znamo, pričamo još večeras o Milanu i od sutra se okrećemo. Ali to znate kad kažem da je to tako, da se okrećemo stvarima koje nas, ili prvenstvu i kupu koje nas čekaju u Srbiji. I naravno, mi već sada radimo u pripremi za sledeću godinu i za dalji put Crvene Zvezde. Da li smatrate da je sudio protiv Crvenih kartona Krašimoviću nakon što je posle ofsajda napucao loptu? Mislim da jeste, to su, ako već imaš takav kriterijum, ali dobro. Neću da kukam zato što to nije moje, ne želim da kukam uopšte kakav je sud. Polako, mi znamo šta smo spremili, znamo kako smo igrali. Mali detalji odlučuju, to sam rekao mojim igračima, da li prolaziš ili ispadaš. Negde smo i mi sami krivi, ali to ćemo mi sami u četiri oka da rešim. Mislim da sam ja imao četiri defanzivca ovu utakmicu, tako i sad ne znam s kim je bio zamenio Bogdanovića. I Srna je isto imao žuti karton i onda sam odabrao ono što je realnije, ostavio sam defanzivca na terenu. Šta ste rekli sudiji na zamku za početku meča? Ništa. Da bi mogao da pusti da se izvede taj korner, da su ti momci zaslužili kako su se borili, gledajući okolnosti koje su bile. Mogu da pusti da se izvede taj korner, samo rekao, ne znam šta bi bilo da je bila obrnuta situacija, da bi se taj korner izveo ili ne. Pa dobro, Bog ti kaže nekoga. Sljedeći par pitanja postoji kolega Aleksandar Radonić. Ispali ste, a niste izgubili u dve utakmice velikog protivnika kakav je Milan. Da li boli tako ovaj prilog, jer ste još više ponosni na momke kako ste sinoć rekli na Evi? Još više ponosa na momke. Mi smo dali sve od sebe, a kad se pogledaš u gledove, znaš da si dao sve od sebe. Možda i sportski bude krivo, ali unutar sebe si preponosan. Igrači Milana delovali su u posljednjih 10 minuta kao da se plaše Crvene Zvezde. Panično su izbijale loptu, završavali akcije u ukrise sa terena. Koliko sve to vama znači kao trener? Ja mislim da to znači ovim momcima što su verovali i sa 10 igrača. Uplašili jedan Milan, pošto se videla ozbiljna konfuzija u zadnjih 10 minuta. Žao mi je što smo ostali sa 10, mislim da bi do kraja bilo dosta još zanimljivije da smo bili 10-10 u polju. Ova partija Zvezde ne samo na San Siro već u Beogradu podsjetila na sjajne igre iz 1988. godine generaciju Pixija i Air protiv Milana. Njih je tada zaustavila magla, dva sa manje sreće. Jedna i druga generacija nisu poražene. Vaš komentar? Ja sam preponosan. Ja sam preponosan na to da mogu moji momci da se uporede sa jednom ekipom gde su prednodici bili Dragan Stojković, Pixi i Dejan Savićević. I ostali svi da ih ne nabrajamo, znači, kao što sam rekao, malo pre, uzdignute i to dobro uzdignute glave. Poslednje dva pitanja. Prvo je postavio Nikola Stanić, komentar na kompletno suđenje, ne samo na to što nije sudija dozvolio da se organizuje. Nemam komentara, ja to ne komentarišem, kad se završe na mali detalji, odlučuju. Idemo dalje. Vaš komentar na magičnu noć Gerda Ivanića? Na dve magične noći.
serijski talent, van serijski igrač. Tu je dokazio, pokazao od prvog dana kako sam ja došao. I ne samo Mića, mnogo njih, skoro svi, da kažemo, su porasli nenormalno, nestvarno su porasli u svakom segmentu igre. I posljednje pitanje, da li vam je ovo najteži poraz u karijeri, poraza nema, ali da li vam je ova eliminacija najteža u karijeri? Ne mogu da kažem da je najteža, mnogo mi je žao zbog pomaka, jer sam ja i oni smo verovali da možda prođemo. Tako smo se spremali i tako smo igrali. Da mi je krivo, mi je krivo, ali ovo je sport, idemo dalje. Pratit će nas sigurno. Hvala. Hvala.